Neće da pijenu, mogu. Jedni se smrzavaju, drugi se vole. Naš, službena osoba kaže da neće snimanje. Michael Phelps pliva ko budala je. Mišo, ti, Adi, ja sam ono... Gorenje. Čak će to grijanje. Jesi vidio ikad viće budala broji? Ne znam, brate, možda ja nisam. To je bio dovoljan komentar za nas. Mogu ja, brate, magići da sam došao iz pola. Po majke mi smo došli u pola 9. Tukli 5 ovih džekova. Adi, centralno radi na polno. Gde Nero? Samo ja srabim še koga zadaj. Nero, gde se preklopi? Ustekaj se. Duže, a nije mi stao, došli. Ampak Adi, svi zajedno starim, Alex i Adi, veš kako, nema ti para. Kao ne pije, veš.